Nalazimo se ispred osnovne škole Rade Drainac. Definitivno najveća osnovna škola na Paliluli. Statistika, koja je vrlo egzaktna, kaže u školi se nalazi preko 1500 đaka, tako da danas očekujemo na sve strane i đake, a boga mi i profesore. Očekuje nas dobra priča. Idemo! Dok kažeš Gustav, napraviš kolač. Banini. Kolači iz banata. Kao nekada. Banini. Šta da vam pričam? Neodoljivo hrskav. Vaš omiljeni vafl sa mlečnim filom. Od sada sa novim ukusom i pakovanjem. Njamb! Banini. Kolibri, prvi beogradski print shop. Vaša ideja uz našu pomoć pretvara se u originalan poklon. Dođite u Ustaničku 127A kod Hotela Srbija ili nas potražite na Facebooku Print Shop Kolibri. Kolači iz banata. Kao nekada. Banini. Dok kažeš Gustav, napraviš kolač. Banini. Ova škola je toliko velika da praktično može da napravi dva hora od količine đaka koje ima. Ovo iza mene je hor parne smene, odnosno crveni hor, je li tako? Dobro. I od njih ćemo danas da čujemo jednu jako modernu verziju himne Svetog Save. Poslušajte. Boka vlada i sve živo spava, na starome pijeva.
pričamo sa nastavnikom, Draženom Šipkom, je li tako, koji je nastavnik tehničkog, dobro, ima to malo obimni naziv, ali da kažem... Informatičkog obrazovanja. Informatičkog obrazovanja, ali vi ste takođe vođa automodelarske sekcije. Jedna od sekcija, između ostalih, to je automodelarstvo. Dobro. U kojem imamo najviše uspeha ovde što se tiče i opštine, i grada, i republičnog takmičenja. U poslednjih par godina osvajali smo što druga, što treća mesta. Jesu ove devojke iza nas osvojile? Evo, one su sada šesti razred, s njima sam počeo od petog razreda. Devojčice koje su osvajale mesta su sada u srednjoj školi. Prvi razred, drugi razred srednjoj školi. Samo da objasnimo gledalcima, nije bitno ko je brži ne. I nije bitna jačina elektromotora, ne. Otprilike, znam da treba da pređu za 60 sekundi, ili tako? Jeste, bitne su dimenzije autića 3:1 i da se iz dva pokušaja za bodovanje pogodi ovaj centar koji nosi 25 bodova. A znate, Dražene, šta je meni čudno? Što ja ovde vidim devojčice koje prave ove automobile, a logičnije bi mi bilo da su neki momci tu. Jeste, pokazalo se da su devojčice nekako preciznije, barem po mom nekakvom uverenju, isključivo su devojčice osvajale mesta što na opštini, gradu i na republici. Marija Petronijević. I naglašavam ovo ime i prezime. Zašto? Zato što je Marija napravila fenomenalan automobil koji drži ovde kod sebe u krilu, koji smo videli malo čas kako ide, lepo klizi, ovde prolazi tačno kroz sredinu. Marija, molim te mi reci, sa svojih 10 prsti napravila si ovo sama, niko ti pomogao nije. Kako? Pa, tu imamo šperkoće dole, imamo jednu veliku bateriju. Dobro. I tu je motor. Aha, evo ga motor. Da, to je motor. Ovde se uključuje. To je kvačka za uključivanje i isključivanje automobila. Da, ovi točkići mogu da se nameste, jer ako ne namestimo lepo, auto može da ide krivo. A izvini, odakle si ove točkići uzela? Pa to, ili kupimo neki autić i skinemo sa autić i stavimo. A motor? I motor isto uzmemo sa... Sa onog što je na daljinski upravljeno, tako? A ti to samo sklopiš i žice unutra sve? Pa ne baš sve, to mi je pomogao i razredni, a i nešto sam i sama radila. I koliko ti je trebalo da ga napraviš? Pa jedno mesec, dva dana. I koliko litara troši? Neću mnogo da vas zadržam, iako bi ja sad s vama pričao do sutra. Ovo je golf, znao sam da je golf. Dobro, ovo je, okej, ja znam šta je, pošto sam vidio ovaj znak, reci mi ti. Ovo je Volkswagen kombi. Anđela, formula, šta je to? Bagi. A, bagi? Da. Bi volila da imaš pravi bagi? Pa, da. Da budeš glavna od uborčenja. Ne bi baš da budem glavna. Tvoja skromnost je za pohvalu. Devojke, šta da vam kažem? Ja sam impresioniran, modeli su vam super, samo tako nastavite i muškarce ostavite u prašini. Ja sam upravo završio svoj redovni zubarski pregled. I to u jednoj vrlo lepoj ambulanti. A ambulante, verovali ili ne, sastavni deo osnovne škole Rade Drinac. I tu je prava zubarka pored mene, gospođa Slavica Nešović. Molim vas, Slavice, recite nešto više o ovoj pravoj, pravcatoj zubarskoj ambulanti u školi.
Da, nalazimo se u stomatološkoj ordinaciji koja jeste u sastavu ambulante škole, osnovne škole Rade Drajinac, a pripada Domu zdravlja dr. Milutin Mirković, Palilovskom domu zdravlja, naš koji dom se nalazi, zdravlja, tako je, u Knezmanilovoj. Ambulanta postoji ne preko 20 godina. Moje ranije koleginice su otišle u penziju, ja sam ovde od 2006. godine. Pa vi ste znači već 7. godina. Tačno tako, neke veteran. Generacije polako završavaju, maturiraju i odlaze, a ja sam ih znači sačekala u nekom prvom razredu osnovne škole. Na prvom njihovom sistematskom, odnosno stomatološkom pregledu. A ja sam sad nešto malo pričao sa decom koje su bila ovde ispred stomatološke ordinacije pre nego smo ušli i oni su meni svi rekli listom da vole da dolaze na zubarski pregled. Zašto? Mislim da je u pitanju pristup, postoje dve smene, parne i neparna. Možda je to i zbog toga, ja se izvinjam, kada sam vas malo čas pitao, odnosno kad sam rekao da ja anesteziju uzimam i kada vadim plombu samo, a vi ste mi rekli da dolaziš kod mene, ne bi ti nikakva anestezija trebala. Tako je, deca su ove sklona da povezuju odmah neke svoje strahove sa bolom, iako nikad nisu ni osetili bol, pa sa tim nekim razgovorom, pristupom, zaista dogovaranjem, ja to zovem saradnjom, dobrom, a vrlo često napravim i pohvalu koju napišem i zamolim nastavnike da ih nagrade i iz nekog predmeta poput Sveta oko nas i tako. Motivisani su i time što ih osamostaljujem i dolaze sami. Hvala vam puno. Nema na čemu. Na ovaj razgovoru i hvala na zubarskom pregledu. Hvala. Ja ću doći kod vas i sledeći put. Nevena će da pojede sladoled, da rashladi ranicu, to je terapija, mi se tako dogovaramo. Divna devojčica, ima novi zubić, evo krenuo je da niče i zato smo mi izvadili ovaj, to je bilo na vreme. Zagrizi dušo, nastavi tako lepo da pereš i doći ćeš da popravimo šesticu. Mene ništa nije bolalo. Nalazim se sa dve vrlo talentovane devojke. Jedna je devojka koja je talentovana za košarku, druga za odbojku. S tim što ćemo mi prvo da pričamo sa odbojkašicom. Ivana, je li tako? Da. Ivana, molim ti mi reci, ti si jedna od najboljih odbojkašica svoje odbojkaške sekcije, tako? Da. Pa ovako, na odbojkašku sekciju idemo od 5. razreda. 2 godine za redom bili smo prvi na opštini, a pre 2 godine bili smo prvi u gradu. Prvi u gradu? Da. Je to istina? Jeste. Pa što se smeješ? Jeste. Dobro. Čekaj, znači ti 4 godine već treniraš odbojku. Da. Na kojoj poziciji igraš? Srednjeg blokera srednjaka. Srednjeg blokera srednjaka, to nešto prima sve udarce na sebe. Pa, blokira. Blokira, pa, blokira. Da. Dobro. Znači više si skoncentrisana negde na defanzivu nego na ofanzivu, al tako? Pa da. Dobro, dobro. Ti sa sobom imaš svoju drugaricu, al tako? Da. Nije baš koleginica, ali otprilike. Ti si Olgice košarkaš, al tako? Da. Koliko dugo ti treniraš košarku? 2 godine. Na kojoj poziciji ti igraš? Na poziciji beka. Reci mi nešto o tvom klubu. Pa, bili smo prošle godine prvi na opštini, a ove godine smo bili drugi. Ivana, hvala ti. Tebi želim da postaneš bloker u reprezentaciji. Hvala, hoću. Olgice, a ti da postaneš bek koji će da sipa trojke i da završiš neko od olimpijada, može? Hvala, može. Okej, okej. Slavica, alfa i omega osnovne škole Rade Drajinac. Slavice, ja sam bio danas svedok tome da je škola po mnogo čemu karakteristična. Ono što mi je odmah upalo meni u oko i celoj ekipi je veliki broj đaka, ali pored toga što ih ima jako mnogo i što je jedna najveća škola u Beogradu, deca su vrlo vaspitana, vrlo krotka. Kako to?
tako što ulažemo puno ljubavi u rad sa decom. Ovde su svi nastavnici i profesionalci posvećeni svome poslu i trudimo se da sa decom imamo partnerski odnos. Znači, to nije klasičan odnos, autoritet, nastavnik i učenik koji mora da sluša, nego zajedno se trudimo da nastavu učinimo zanimljivom i uopšte naš boravak ovde u školi da bude prijatniji. Uspešni su jako likovni radovi naših učenika. Atletičari. Atletičari su nam fantastični. Danas ste snimali košarkaše i odbojkaše. Košarkašice i odbojkašice. I odbojkašice. Imamo i dečake isto tako uspešne ekipe. Tako da puno sekcija ovde radi. Imamo, interesantno je, pošto imamo jedno od lepših i većih dvorišta na Paliluli. To sam upravo teo da kažem, ogromno dvorište. Deca su jako zainteresovana za rad, možda je to zbog ove naše panonske nizije, zainteresovana za rad u dvorištu na polju, tako da smo prošlog proleća posadili 40 sadnica breza, o kojima su učenici vodili računa u toku celog leta, zalivali i vodili računa. Nismo uspeli da snimimo, kao što nikad nećemo uspjeti da snimimo, sva blaga koje jedna škola ima, ali ja ću da iskoristim priliku da i ovoga puta čestitam uspešnoj direktorki. Uvek nas obraduje kada školu poseti bivši učenik škole, a posebno nam je zadovoljstvo kada tu radi najbolji u svojoj generaciji, Stojan Nikolić, predsednik naše opštine. Ja mogu da vam kažem da je i bivšem đaku vam mnogo drago kada je u bivšoj školi. Ja zbog prirode svog posla sam češće nego što bih verovatno bio da sam, ne znam, inženjer u nekoj firmi ili nešto slično. Ali nekako me uvek, ja mislim da se to sada i vidi, obuzmu emocije i nekako je prijatno i pogotovo sam ponosan na ovu našu školu, ona je jedna od najvećih. Da. A nekako sve lepo funkcioniše i baš mi se sviđa. Uvek se setim nekih dragih lica, nažalost pokojne učiteljice Mire Milenković. Veoma mi je bilo drago na jednom od proslava Svetog Save, kada sam video neke ljude pred penziju ili već u penziji, koji su meni predavali, mogu vam kažem da uvek, evo i sad, naviru neke uspomene i nekako se čovek vrati u te neke bezbrižne godine. Možda tada nismo znali koliko nam je lepo bilo, sada ovako kao malo stariji, malo više. Smo tek sada svesni, čini mi se, koliko nam je tada bilo lepo. Moja sreća je što negde sam u poziciji da mogu da pomognem i mi ćemo se truditi kao i do sada da unapredimo ove neke naše stvari. Učenici su uživali i u ovoj manifestaciji koju ste pokrenuli, Paliluski sajam knjiga. To su posetili i jako su bili zadovoljni. Pa negde se trudimo, sad nekako sve mora se plati. I mi pokušavamo da te neke dobre stvari pružimo deci. Nema ni opština mnogo para, neki bi rekli praktično ništa, ali pokušavamo da uradimo neke stvari koje su, ne znam, nekako Slavice, ja kad sam bio klinac, sve sekcije bile, pa bilo besplatno, pa nekako bila opuštenija atmosfera. Slavice neće da se hvali, ovo je jedna od retkih škola koja je dobila donaciju Norveške kraljevine, imamo teren sa veštačkom travom, nešto što je super za decu, super za rekreativce koji pikaju celu noć pa se komšije bune. Ali mislim da kako se potrudimo možemo bre da uradimo neke ozbiljne stvari i bez novca. To je sigurno. Negde je to onako light motiv zašto se i bavimo ovim poslovima. Dobar dan, slušate emisiju Učim da se ne mučim. Danas ćemo vam predstaviti učenika 8. razreda osnovne škole Rade Drejinac, Lava Antićevića. Lav našu školu predstavlja na raznim takmičenjima i manifestacijama u najlepšem i najboljem svetlu. Lave, možeš li nam reći nešto o sebi? Idem u 8. razred osnovne škole Rade Drejinac u Borči i prvi srednje škole muzičke škole Sanković.
s obzirom da pohađaš dve škole. Kako uspevaš sve da postigneš sa odličnim rezultatima? Većinu gradiva zapamtim na času, a kad nešto treba sa to ponovim. Takvim odgovorom ustanovila sam da nemaš puno slobodnog vremena, no imaš li neki hobi? Da, bavim se filatelijom i numizmatikom. Da li si do sada osvojio neke nagrade? Da, dve nagrade u muzičkoj školi, na republičkom nivou i nekoliko nagrada u osnovnoj školi. Završavaš osmi razred. Šta planiraš da upišeš i čime bi voleo da se baviš? Pa, voleo bi da upišem matematičku gimnaziju i planiram da upišem posle toga muzičku akademiju. Koju vrstu muzike slušaš? Slušam klasiku jer to sviram, a ostalo slušam u zavisnosti od toga kako se osjećam. I za kraj, možeš li nešto da nam odsviraš? Može. Svirat ću vam deo Mozartove pete sonate. Hvala i vama, poštovani slušalci. Možete nas gledati i na Studiju B svake nedelje u 13 časova. Pričamo sa Nemanjom koji je jedan od glavnih farbara u školi. Nije baš da je profesionalni farbar, ali da je farbao, jeste. Nemanja, šta si farbao? Farbao sam veliku ogradu škole, takođe sam farbao ogradicu oko travnjaka. Dobro. I sad trenutno farbam ovu ogradu oko akvarija. A kojem si bojom farbu tu ogradu? Veliku ili... Veliku ovu? Veliku smo farbali brown bojom, a malu oko travnjaka smo farbali narandžastom bojom. Eto, naranđa sa tvoja ideja ili... Ne. Nije tvoja, ali dobro, čekaj, meni možeš iskreno kaži. Jesi to farbo po kazni ili što je tebi palo na pamet da eto, baš ti došao da farbaš? Pa, iskreno da kažem, bilo mi je dosadno pa sam eto malo farbao. Eto, vidite, e vidite kako zlatno deco imam, pa još neka mi neko nešto kaže. A pogledajte ove iz... Farbaju, evo, sad su doneli boju, i to je sve u cilju da bi ovaj akvarijum izgledao što lepše, pa onda stepenice koje vode ka zborici i tako dalje. Nemanja, ja neću više te zadržavati, možda se pridruži s drugarima i ako ovo ofarbaš konu ogradu ispred škole, bit će fantastično. Ćao. Pezi, pezi. Dobro je, ajde. A sada drugi hor i to plavi, ali plavi neparni. I još jedna pesma o Svetom Savi. Sa nebi je tako vele, sine Marije.
dok kažeš Gustav, napraviš kolač. Banini. Kolači iz Banata. Kao nekada. Banini. Šta da vam pričam? Neodoljivo hrskav. Vaš omiljeni vafl sa mlečnim filom. Od sada sa novim ukusom i pakovanjem. Njamb! Banini! Kompanija Malek City Copy Service je lider u primjeni najsavremenijih office tehnologija. Ovlašćena je za prodaju, rentiranje i održavanje biro opreme i softverskih rešenja proizvođača Canon i Lexmark za Srbiju. Kolači iz Banata. Kao nekada. Banini. Dok kažeš Gustav, napraviš kolač. Banini. Izlazimo iz ove škole prepuni utisaka, lepih utisaka, prepuni pozitivne energije. Kao što vidite, iza mene nije samo ova gužva ovde bila, bila je tokom celog dana, ali meni i moje ekipi nije bilo teško apsolutno ni jedan jedini sekund. Bilo je sve super. Do neke nove priče, vidimo se!